I pozdrav svima ljudi, Toda ovdje i dobrodošli u moj novi klip. Znam nisam snimao dugo vreme na ovom kanalu, ali danas sam slučio da krenem opet da snimam. Kao što čujete, bolesan sam. Danas ćemo igramo malo od CS 1.6, tako da mogli bi da krenemo. Da, šta sam htio sve da vam kažem. Imam dosta toga, ne znam kako to lepo da kažem. Planirao sam sad da krenem baš stvarno da snimam i trebalo bi da kupim neke nove komponente za kompjuter. Za sad neću moći da snimam toliko dobre igrice, zato što komponente su mi shit, ali baš shit. Tako da mislio sam da krenem baš sad lepo da snimam dok ne kupim nove komponente. Snimat ću za sad neke ovako shiti malo igrice tipa CS 1.6, Minecraft i tako, a posle ću da snimam tipa kao Ark, GTA 5 i tako te igrice. U suštini to je to što sam za sad htio da vam kažem, jako sam još štetni reći u ostalim klipovima. Još šta sam htio da kažem nešto, mislim da je to to. Da, to je to. Ništa, ajde sad da se koncentrišem na kantere. Kantere nisam igrao neko vreme već, ali nisam ih igrao mislim jedno 2 godine i onda sam opet uzeo da pika malo na ovom serveru. Ako hoćete ostavit ću link servera u deskripciji ako budete htjeli da igrate na njega. Onda sem kantera i Minecrafta, šta ću da snimam još? Snimam ću možda Roblox. Pišite mi u komentarima ako hoćete to da snimam. Znam, nisam toliko dobar sa pričom. Nisam toliko dobar ni u kanteru, jebi ga. Još nešto, mislim da je to za sad što sam htio da kažem. Mislim da je to što sam sad htio da kažem. Gle kako pobjegao, jebali ga ust. Mrš! Govno smrdljivo kako me ubio. Da, opet se izvinjavam zbog mnog shitty glasa. Razbolao sam se. Jebi ga, bio sam na pijanku, pio sam ladno pivo. I razbolao sam se. Da. Sad, 5. put kažem, debil, znam. 5. put sam rekao da se koncentrišem na igru, da ne kenjam više, ali jebi ga. Debil sam. Pokušavam da se usredsredim na igru, ali ujedno pokušavam da vam kažem još neke stvari kojih se setim. I koliko ima kurac 1 ili 5 smrti. Mora to bolje, mora bolje. Pišite mi u komentarima koje biste igrice htjeli još poslije da snimam kad budem uzeo nove komponente, to će biti za nekih 2 mjeseca otprilike. 2 do 3 mjeseca. Gle, govno me ubi. Da. Za jedno 2-3 mjeseca ću uzeti nove komponente, tako da ću tada snimam baš, da krenem da snimam baš neke jače igrice i to. U planu mi je bio da snimam Ark, GTA 5, ali GTA 5, kako se zove, GTA 5 da snimam prvo story mode, pa onda poslije da pređem na multiplayer da snimam. Samo treba da skontam kako da igram multiplayer, ali jebik, skontat ću nekako. Da. Dobro, to je to. Sve što sam htio. 15. put kažem, znam. 15. put kažem, jebi ga. To je to sad što sam htio da kažem. Sad malo se bacimo na kanter, još nekih 10 minuta. I tad ću otprilike da završim klip. Da, ovo bi trebalo bi kao da bude uvodni klip. Ali kenjam mnogo tako da jebi ga, šta ću. Tako se. Da, sad ću dijelim jedan kevu svima od reda, zato što smo bili dok nisam bio koncentrisan. I kao što ste već čuli, psujem dosta, jebi ga, šta da se radi, takav sam, ne mogu da se promenim, znam, pokušao sam. Gle, govno me ubio, pizdati materina, coco smrade, smrdljiv.
sad ću njeke. No. Šta ih je, bok te jebo. Šta ih je tamo, skupili se njih 15. Šta, na mene jednog mislite kao vi ste jači sad što vas 15, pa jevo ću vam kevu sad. Sad ću da dođem tamo da vas silam sve od reda. Da, bolesnica. U glavu. Aj ovako. Razmišljam se možda... ne znam. Naravno reći ću to u nekim od drugih klipova, sjetit ću se naravno. Teo sam još neku igricu vam kažem koju ću da snimam, ali zaboravio sam šta ću kad sam glup, kurac. Teo sam nešto da kažem sad, ajde, sjeti se. Ne, nema šanse, ne mogu se sjetiti. Pokušavam, ali jebi ga, ne može. Idem opet, koliko je za nas? O jebaga, 11-3 za njih, a? Dobro, mora to pravimo malo skoro. Opet vidite, shitty mi je gameplay, zašto ne znam dobro da igram. Znao sam ranije malo, ali opet zaboravio sam jer nisam igrao toliko. To, u suštini. Da. Vi primetili ste tako kad pričam i pokušavam da igram zato što jebem se glupog, trebao sam da uzem lepo da snimim pre gameplay da ne pričam ništa i onda da snimim poseban video gdje ću samo da pričam i onda mogu lepo se koncentrišem na stvari koje hoću da kažem, ali ovako moram da se koncentrišem i na gameplay i na pričanje. Jebi ga, debil. Eto, ovo je kao neki uvodni klip trebao da bude. Da vam kažem par stvari neke. Znam, 15 uvodnih klipova je bilo, to su bili klipovi ranije, njih ću najvjerojatnije da izbrišem. I ovo će biti onda prvi klip. Ali, to je to u suštini. Hvala vam što ste gledali ovaj klip. Ja sam Toda, vidimo u sljedećem. Ćao!